Razočarana je. Milan Milošević je ušao u Belu kuću i započeo večerašnju emisiju Izbor po trčka. Milan je prvo dao reč Dalili i dao je priliku da objasni situaciju koja se desila sinoć, ali i danas. Vratio mi je burmu, posle nekog vremena je došao da mi traži. Došao do mene, ali nisam htela da mu vratim. Vratila sam se da spavam, nisam mogla da spavam, kada sam ustala potkačio mi je nogi. Kada sam sela na uglonu, popričala sam sa carem i on mi je to odmah zamerio. Pitao me zašto razgovaram sa njim, ja sam mu rekla da imam pravo da pričam i samo sam osetila mlaz vode. Prvo nisam skontala, ali baš sam se razočarala. Ponizio me je. Otišla sam u rehabilitaciju, isplakala se, legla sam da spavam. On mi je posle donio neku kesu s poklonom. Donela sam odluku, do danas više nisam sa njim, rekla je Dalila.